Slijedi nam Udruga invalida rada grada Zagreba sa svojim trio nastupima. Odnosno, prvo će krenuti sa zborom, onda slijedi dramska skupina i nakon toga folklor. Inače, Udruga invalida rada grada Zagreba često nastupaju na kulturno-umjetničkim događanjima za osobe sa invaliditetom i za osobe starije životne dobi. Predivni ljudi sa predivnim glasovima i predivno sviraju, svake godine su ovdje, veselim se poslušati ih i pogledati sljedećih sat vremena. Izvolite.
jedan pjesak za našu solisticu, mladu flautisticu našu. Sad nešto je ovako iz naroda. Za kraj ćemo kolega Darija i ja malo zabaviti publiku da se ukratko i predstavimo tko smo.
i o skleroznoj popevci gospođe Nevenke Riterman-Ostojić. Uz malo našeg dodatnog humora, nadamo se da će vam se naša izvedba jako svidjeti. Hvala vam lijepa. Ja više i nikaj ne hajem. Prašinu ne bom više gledala. Kako ide dalje? Sauger i partviš. Prašinu i više ne bom gledala. Sauger i prašinu na otpad bom predala. Ni prozore više ne gledam. Nema smisla kad padaju kiše. Svoje tanjure više ne dajem. Koristiti ne. Neću koristiti. Dobro. Neću koristiti više. Kupit ću plastične celu vreću. Rajngle mazat odana ništela. Kad svugdje postoje, Vold. to je. Kamenac na čaši, ne muči me više, iz plastičnih pijem, te se ne briše. Odluči. Sad sam ja na redu. Nisam završila. Pa to, Odlučit sad si me zbunila. ma nije vam. Odlučit ovo nije baš lako, jer ne mre to baš svako. To je točno. Vodi vritu. Evo ga na. Pa ja ću ovako. Od danas, kad negdje sretnete me vani, to znak je da moje slobode su dane. Još i kad bi mogla vratiti mladost. Pa bude valjda jednog dana. Ali onda bi kompletna bila moja. Rado! Hvala. Čuj, Pa Pero, prijatelju stari, pa svakako može jedan Rito Znojček, naše piće. Piće naše jadne mladosti. Mladosti i naših najboljih leta. Da. Živio. Nemoj, molim te, to je... Živio. Da. Čuj, naše su se cure neke jako uzbunile. Da? Jako su se uzjogunile, ja ne znam, ali čuj, prav za prav, šta imaju i prav? Muče se, jadne. A kaj ćeš? A čuj, naše su. I druge, odlične su. Da trebamo drugih odličnih. Ja nikaj, oni su odlične su. Ja moram da kažem da sam ja stvarno prijatno iznenađen. Kaj piješ? Izvanredne su. Ne smije sada. Posle ti bomo rekli. Da. Nego, Pero, ti si se nešto specijalno. Je, čuj. Pozvali su me u CKT na Apsek festival. Da? Pa čuj, moramo onda biti reprezentativno Apsolutno, zriktan zbog djeca. da. Jer ne moram sramotiti Pa naše to je ozbiljan društvo, ne? festival, nije to tek tako, da, apsolutno. Ali stvarno si mogu ti reći, imaš leptir, izvanredni. Da. To inače smo navijek zvali pišpevrit kravata. Kak? Pišpevrit kravata. Baš si Čeče. Aha. A znaš, Pero, mom prijatelju, što se prije neki dan dogodio? Kaj? Da, on ti ide i vidi zgodnu žensku, znaš, i okrene se, ali mali njegov skoči i opali ga po čelu. Ma znaš kaj, ali meni se čini da si to ti bio, znaš? Da? I da je u pitanju tvoj mali koji te lupi po čelu kad pogledaš zgodnu žensku, jel da? Da, pa je, moj mali. Ali nemoj mi to lagat, jer ja te lepo prosim, reci ti meni, pa koliki ti je onda taj tvoj mali? Pa moj mali će za 3 dana napuniti
9 godina. 9 godina, pa to je... Nije ti me neki mali. Nije neki mali, pa nemoj. Ali šta sreća da dobro budeš počiti da ga... Puta 2 bi neke bio. A kaj ćeš, čuj, ja sam ti došel mojoj doktorici u ambulantu, u ordinaciju. Da, i velim ja njoj, veli ona meni odmah s vrata, veli skidaj se. Skidajte se. Direktno. Direktno, da. Bravo. Ja pitam, a zakaj da se skinem? Skidajte se da ne gubimo vrijeme. Evo vidiš kako je poduzetna, jako je poduzetna. Bravo. I ja se lepo skinem, onak, ko od majke rođen. Da. A moja doktorica veli, dobro recite mi sad, kakve vi to probleme imate? Ja velim, doktorice, ja nemam nikakve probleme. Ja sam vam dopela u drva i došla sam vas pitat gdje da vam istovati. I kad bi je rekla da se skinem. Pa kad je doktorica direktna i poduzetna. Da. A jel se, Pero, ti sjećaš onog saborskog zastupnika? U sabornici je doživio infarkt. Da, pukao ga je infarkt, skoro je bilo. To je bila veliki događaj. U sabornici sve bilo je, baš je bilo napeto i na neki način i opasno. I nakon par dana u bolnici, on ti dobije brzo javu. Poslali su mu brzo. Lepo. Pa je. Drže se oni zajedno. Da. I od kolega i kolegi mu vele, želimo ti brzo ozdravljenje sa 91 glasom za, 38 protiv i ostali su suzdržani. Pa čuj, znači dobar jer ima većinu. Ne, imaju većinu, prošao, ipak većina mu želi dobro zdravlje. Da. Jel preživio? Preživio. On je uvijek preživio. Ja sam prije tjedan dan se posvadio sa šefom. Da? Čuj, i malo sam ga štrajfao, Da, pa dobro, u redu. Ovo je okolo na leđa, nema veze. A ne daš na sebe. Malo sam ga štrajfal i veli, ajde psihijatru. Odmah tako. Prejdem ja kod psihijatra, dojdem tam, dobar dan, veli, psihijatar sedi i veli, Pero, evo, sad nacrtalje ovčice. Da. I veli, ti sad tu sedi i čuvaj mi ovčice. Da. Dok se ja vrnem. Da. I ja sam lepo nacrtao plot i prešao sam biti u noge više. Znači, čuvao si, ovčice su na sigurno. Da, sigurno, nisam plot. Da, apsolutno. Znači, ti si svoje obavio. Je, da. Pošteno. Ali si peseka ostavio. Nema pesa, nema Pes čuva ovce. Pesek čuva ovčice. Pa on je tamo negdje među ovčicama bio. Da. Ali znaš kako, moja susjeda Bara ti je sva vraža. Da. Pita ona mene, veli, čuj Pero, daj mi reci, jel ti znaš kaj penzioner nosi u gačama? To je vrlo... Ajde da ti istestiram da vidim jel ti to znaš. Ma čuj, ja mislim da znam, ali mi je neugodno, malo je nepristojno. Ma kaj bi bilo nepristojno? Ma ne. Veli meni Bara, čuj, svaki penzioner i v gačama ima 2 svedoka i jednoga bivšega radnika. Dobra dijagnoza. A znaš, čin. Cure, daj im cure, molim. A znaš ti, moj prijatelj, šta se dogodilo mom susjedu, koji je u Birtiji bio prije par dana i tako normalno popio je 5, 6, 7, 8, 9, 10 gemiša.
Ja i pijem da zaboravim. Eto ti. Čuj, ali to, taj zaborav, znaš ti kak je težak taj zaborav? Da. Kad se zaboravi. Da. A onda u životu ti ide svaki početak, već je i kraj. 3 koraka napred, a 4 nazad. A kad odrasteš, utvaraš si tak da navek buš pametan i mlad. Mlad. Da. Kad jednoga dana okakveli bruke, postale jesu, prekratke ti ruke. Ako hoćeš čitat, a oči ti fale, pa fur po hiži išćeš očale. Tak fino polako počne skleroza. Pa, Najprej zubima, a najprej zubima paradentac. Tako onda uz muke i tešku vezu od socijalnoga dobiš protezu. Na glavi polako kosa otpada. A zato ti rasteju brke i brada. Pa na kraju nekaj zaštopati vuha. Niš nikog ne razmeš, čiste si gluha. Bravo. Ali cijeli dan išćeš kuda kaj deneš, jer se pozabiš čim se okreneš. Ni noge. Hvala. Znao sam. Hvala. Ni noge te više ne služe. Ne nose. Znao sam. Stalno mi upada ti. Ni noge te više ne nose kak predi. Pomažeš se s batinom, al kaj ti to vredi. uspio. Koleno škripi kak da je hrđa, a kičma ti sve tvrđa i trđa. Ruke ti drhćeju. Noge. A noge otiču. Po 100 puta pričaš baš istu priču. Je. A kaj? U knjižima išije. U kuku artritis. Čvergima. Zračka. A veli u kolitis. U plućima svira kak ti trombete. A trbuh ti raste kak da imaš dete. Kako da daje? Koža ti gruba. Znam. Kak šmirgl papir. Pa po licu imaš more. Kada si vampir. Wow. Okej, dobro. Ne pitaš. Moraš se neke Bravo. A kaj seksa se tiče, to sve tak slavno. Ne. U ovih leta to se ne radi. Da. Ne, pa ja, hvala Bogu, uvijek mogu. Eto, Nije za tobom ne bu okrenu. Opet to nije istina. Čekaj malo. Nigdo za tobom se ne bu Ne, okrenu. nije istina. A će se ukrene, A mislim. Pobeš je skrenu. Ma daj, molim te, istina, ovo nije istina. protestiram. Ovo je sve laž. Laž. Škodi ti slano. Ne mreš jest masno. Čekaj, kaj dalje ide. Svi ti špotaju, a prdeš glasno. Sad sam ja. I zato su zmislili te staraške hiže to znači. da starost mladima tlaka ne diže.